postojeći dekan Fakulteta političkih nauka, Dragan Simić, ukazuje na velike probleme za zaposlene i za studente, a ako do 1. oktobra ne bude rešena kriza u vezi sa izborom novog dekana. On je napomenuo da će na kraju možda o svemu odlučivati Ministarstvo prosvete ili Vlada Srbije kao osnivači fakulteta. O mogućem epilogu sednice naučno-nastavnog veća, koja će biti održana za nedelju dana, razgovaramo sa Emilijom Milenkovićem, Milenković, studentskom aktivistkinjom sa Fakulteta političkih nauka. Emilija, da li očekujete da će naučno-nastavno veće u četvrtak verifikovati imenovanje Slaviše Orlovića za dekana fakulteta? Pa pre svega, bilo kakva odluka naučno-nastavnog veća bez potvrđivanja te odluke od najviše instance, odnosno od strane Saveta fakulteta i u ovom slučaju ništavna. Dakle, na neki način profesor Orlović zna da je izgubio na savetu i onda pokušava da se vrati na naučno-nastavno veće kao na neko sigurno mesto gde zna da će do 26. septembra još uvek u naučno-nastavnom veću da budu studenti koji su i tekako bliski ovom režimu i koji će da glasaju za njega kao što su i glasali. Međutim, ono što je važno jeste da su ti studenti isto tako izgubili izbore za studentski parlament i da oni od 1. oktobra više neće biti u naučno-nastavnom veću. Pa ja pozivam ovom prilikom profesora Orlovića da tu odluku verifikuje naučno-nastavno veće od 1. oktobra, pa da vidimo da li su stvarno studenti na njegovoj strani ili nisu. Jer on bez tih studenta kojih ima 18 u naučno-nastavnom veću ne bi imao većinu kao što priča. Dakle, on imao 55 glasova, bez tih 18 studenta on bi imao 37. Dakle, to je manje od onoga što je dobio profesor Đuverović, tako da on ne bi bio izlasan na toj sednici naučno-nastavnog veća. Kakav će biti odgovor vaših kolega i profesora koji su podržali vaš protest ako profesor Orlović bude imenovan? Dakle, kako najavili, svakako planiramo da protest ispred fakulteta. Mislim da upravo fakulteta i profesori koji su protiv imenovanja Slaviša Orlovića takođe planiraju i obustavu rada fakulteta, jer u ovakvoj atmosferi profesor Orlović ne bi mogao da rukovodi fakultetom. Dakle, on ne bi mogao da rukovodi fakultetom koji ga ne želi. Tako da mi smo spremni itekako da tu odluku ne dozvolimo i da zapravo profesor protiv koga postoje svedočenja o seksualnom uznemiravanju studentkinja nikako ne može da bude dekan Fakulteta političkih nauka. Ni sa te moralne strane, dakle, ne želimo dekana koji, dakle, verujemo studentkinjama koje su ga optužile za seksualno zlostavljanje, a sa druge strane, on nije izlasan na mesto dekana. On ne može da da ostavku na funkciju na koju nikada nije izlasan. To je protivpravna odluka i to je još jedan razlog zašto on ne može biti dekan i još jedan razlog zašto ćemo se mi pobuniti kada za to dođe vreme, najverovatnije 1. oktobra. Hvala mnogo, Emilija, na uključenju.